naša predivna avantura je počela pre 7 godina. Imamo puno lepih uspomena, a sada napuštamo Srbiju. Ajmo sad. Ajde. Nac, odlaziš? Idemo na Bostele, nema sreća do ovog YouTube-a. Jel da? Aki, moram ti priznati da fantastično izgledaš. 7 ujutru, nisam ustao 7, ne pamtim već kad. Uglavnom želim da pokažem stan koji smo iznajmili. Ovdje prostao lep hod i uvijek u glavni deo kuhinja. Ja sam danas zamesio i ispekao pogače. 4 komada, tako da moja žena može da jede fričak hlebac. Pošto ovdje u Nemačkoj slabo imaju friško hleba, znači oni to sve nešto od juče i tvrdo. I onda morate ako sami da pešte da mesite. To će da podstaknu domaću proizvodnju. Jako lepo, svaki baš se izveštio u ovome. Znači, još samo da magistriraš... Sinoć nije tao da mi snimi tu kako sam to sve mesio, ono što bi bilo ekstra. E, najvažniji deo je kuhinja. Kuhinja je prelepo izgleda. Imamo frižider, koji je puno nekih stvari. Pa ono, polu prazan. Dobro, polu. Zahtevati ne unošim za pranje posuđe, zato što ne volim da pranjamo posuđe baš. Rilu koju smo prvi iskoristili i tu imamo ono standardne neke stvari. Ovo čak nismo i zahtevali, ali smo dobili gratis. No to se podrazumeva ovdje u Njemačkoj. Pa da, u Njemačkoj ovo ti je njemački standard, odmah se znači parele. S tim da moram da ti kažem da je ovaj sto malo mali, samo za nas dva znači, je... Da, znači kad budemo imali djecu, uzet ćemo već sto. To je plan. Još da pokažem terasu. Pogledaj, malo tužan. Pa neću da zim napolje, prihvam. Zima čoveč. Njemačka je zima. Mi smo na sebe. Pa nije pogled tužan. Ma kako nije ovaj krov raspada se, brate, tu. Možda viš komšijske ove sobe. Tu imamo možda kad malo. Ne, tu se zamračio sam komšija. Dobro, ajmo vam, da vidite. Gde se dašava moja lije. Evo, magi se dašava po jednoj sobi. Gde imamo ovaj brutalan Samsung televizor, to je bilo uslov da se... Da se dosudimo, ja sam rekao mora biti dobar TV veliki, tako to smo rešili. Ovo ostalo je nacino kao slike na zidu, to je fantazija njena. I naravno smo stavili znak, nemoj jesti ovde. Zašto? Zato što mi tu lijepo palimo film i onda jedemo. I onda da bi smršali, stavimo sebi znak, nemoj jesti. I kao što vidite, deluje. Već sam smršao, kako sam u Njemačku, već sam smršao 300 grama. I još kupatilo, kratko ali slatko. Kupatilo ne znam vam pokazujem, kupatilo je okej, okay. Ali kupatilo to je onako privatna zona, to ne volim snimati, ali ajde nas snimati. Jedino što fali... 100 euro. Dakle, poklon, ali veš mašina. Ja sam ne znam kako je Njemci veš mašina, ima tu dole kao, kaže nama, tu ideš dole pereš kao ono za perenje. Pa ti ću dole, nosi svoj veš pratiti, kupiš sutra veš mašina, tu ću ga i kupatiti, čao. Pišite mi obavezno u komentarima koje veš mašine da kupim, znači ako ste, pogotovo ako ste tu iz Njemačku, nešto znači da je povoljno, a da vredi svih para. Znači, i da mi pasuje ovde, znači u 54 cm sam izbrojio sinoć. Hvala. Ovo je naš prvi doček u Njemačku. Guten Morgen, meinen Damen. Tako da, meinen Damen, još imaš dva dana do Bauštele, pa malo da se jedem. Jede se i ovde parizer u Njemačkoj. Eto da znate, ja nisam probala, Slatki je sinoć jeo i kaže, dobar je parizer. Ma odličan parizer, druže. Slatki je ovo zamesio, on to fantastično radi, još samo da ga podučim da riba podove i to je kompletno ugovor. To se nismo dogovorili, znači, dogovorili se da ja kuvam i jedem, a ti što spremaš, pogotovo u Njemačku. I pošto ja idem na Bauštelu, teži posao da radim, tako da... Upravo si, upravo si. Kao što vidite za mene u Njemačku, ljudi nose jaknu i kapu, a ja kao što vidite u šorcu. Uglavnom, putili smo se danas da vam pokažemo koji smo auto uzeli. A inače, ja sam juče izneverao, mi smo otišli. Ovo sam pitao, imaš par na kartici? Ja rekao imam, imam ovako, kaže. Evo, koji ćeš auto birati? Znači, nikad lakše uzeti auto u životu. Znači, bukvalno 3 minuta uzmeš auto, potpiš neke papire i teraj. Tako da uzeli smo novi auto. Znači 2023. godište, sad ću vam pokazati koji. Nije baš Mazda, ali njemačko vozilo. Moramo da ispoštujemo. Narodno njemačko vozilo. Dobro ide, Golf 5. Ajmo to da pokazam sa svima. Kada smo ga birali, gledali smo da bude automatik i da ima svu moguću opremu koju možda ima Golf 5. Tako da ljudi moji, ovo je Golf 5 na maks. Ono, pojačavamo, vrate, lađenje. Ovdje je toplo, ovdje je zima. Jedno 26 da mi se ugori ruke.
A nema grejanja volana. E, moj. Golfe. Njemačko vozilo. 10 od Mazde. Mazda lepo kutište, ono se lepo greje, budu ti mi ne I sedišta greju na Mazdi. Ajde, obiđemo ovaj prelepi grad. Ajde. Nismo ni rekli gde smo. A ne znam još uvijek kako zove. Wuppertal. A Wuppertal, treba da naučim kako se zove. Tu nam je ovaj, kako se zove, Bauštela. Pa smo dobili onu, kako se zove taj papir? Propusnicu. A, imaš neki papir, pozovete poslodavac i onda ako si neki aha, da ti firmi, garantuje za tebe. Garantuje da možeš uzeti kola i svašta nešto kao mi što možemo, ljudi garantuju za nas, idemo bre! Ajmo. Ne, braća, Nemci voze samo nemačka vozila, to je patriotizam. To mi kao kad bi u Srbiji se vozili jugo. E, samo sad ti sad. Now turn left towards Heppenhausen. Sad gubiš se ovdje po njemu. Pa nije, još nisam naučio, razumeš, malo da naučim grad i sve, i auto mi je nov. Ne mogu se jednom dao nas. Upravo si. Vidio bi ja tebe da si novi auto i novi grad i sve novo. Nova država, novi predsjednik. Novo jutro, novi grad, novi posao. Sigurno vam ništa nije jasno. E pa stigli smo na Essen Spiele festival društvenih igara. Tako da vas danas vodimo sa sobom da vidite što ovdje sve ima. Iskreno iznenadit ćete se. Inače, podatak, bit će milion ljudi. Toliko prognoziraju stručnjaci ove godine, tako da milion ljudi na jednom sajmu. Hoću da kažem da to je zapravo koliko mi imamo pratilaca. Sad možemo to vidjeti onako uživo koliko mi imamo pratilaca u jednom prostoru. Nice. A ne možete svi doći odjednom. To je ukupno za 4 dana. Za 4 dana? Da, da, da. Bez. Znači 200.000, kao na malom kanalu Stuber Family. Zapratite nas. Da pojačujemo to malo. Ovo je samo ulaz. Kad uđeš ovdje, masa ljudi i naca. Ovo je ludilo, ljudi moji. Znači, ima tako interesantnih ljudi, ima mnogo geekova, kako se vidi, su ljudi za ljubljenici u društvene igre, ima puno ljudi koji su maskirani sa nekim posebnim majicama. Totalno neki drugačiji svijet. Ni ne znaš da koliko ima za ljubljenika u ovom. Dođeš ovako rano, ti pa pola igara rasprodato. Da, da, fazno niče, tri igre koje smo gledali, nijedna nije imala se kupi. I ima Bridgerton, prvi put. Sada na ovom festivalu izašla igra i jedna čekam da vidim, da vidim i kutiju, da vidim i figure, jako sam uzbuđena. Ajmo da imam Bridgerton! Zvanično je haos. Ovo je prva hala koja je najmanje zanimljiva. Bože... kvalitetno, onako teško je, mislim, onako ozbiljno. Tako da kažem, figura isto velika. Ovdje ima isto na štivu. Ave Cezar. Mada, ona mi je, moram da priznam, lepša, ali pakovanja su kao knjige izgledaju. Stvarno, onako, nešto posebno, da kažem. Ubedljivo, najzanimljiviji deo festivala. Ti licitiraš igre, bilo je kupno, mislim, 3-14.000 igara, kreće ti 1 euro i onda za koliko ih kupiš. I kad ih kupiš, onda ljudi dođu ovdje u halu i trče okolo i svako drži na glavi ime, kako se zove. I treba da ga pronađeš da kupiš igru od njega. I ja sam naravno tako licitirao kao indijanac, ono mahom gomilu igara. Kupio sam juče, ne znam, 90, ne znam kako će donesi za Srbiju, ali sam ih kupio. I sad ovdje imam još jedno 5-6 danas, tako da danas je jedan slabiji dan. Ajde pokušam da nađem te likove. Imaju čak i opise kako da ih nađeš. Vidio ovdje gdje imam i sliku njegovu. A, danas se s njim nalazim. Ajde malo da čovjek ekspozor na internetu. Ajde ga nađemo gdje. Evo da bude prilično lako naći ovog tipa. A, evo ga, vidi ga, prvi lik. Znači, 20 metara. Ana, gdje je on ti? Easiest man to find. Znači, u principu, kad imate dobar opis, jako vas lako ljudi nađu. Ja sam jučer sat i po vremena troj ljudi tražio. Znači, opušao sam 1000 krugova. Čovjek lepo narandžastu majicu, zelenu kapu, svi kad moraju naći. Ja sam onda igramo štrumfove, međutim trumpeta se ubacila i evo, potretira nas, slika se ovdje s nama. Ali vam šalje poljubac, tako da je oprošteno ovaj put. Au, pogledajte vi WC. Dobro, sad ovo tu nećemo ulaziti u detalje. A čisto sve mi riše lijepo se. I još imam papire. Pazi, i ubrus. Možeš i vodu iskoristiš. Dušo, ne znam kako se vidi dole. Ne, dole stisiš. Au, ekstra. Jel curi? Oj, oj, pa gledam, još je za piće, brate, pojme, ja će da je hit.
Dixi WC najjači, reklama za Dixi. Kaži se dok smiješ, kaži! Moja mama se zove Dixi. Pozdrav za nju. Ali stvarno, ovo je neverovatno, iskreno, ovako nije u mnogim kafićima u Subotici. Ušli smo upravo u zgradu, tu gdje nam je stan. I pazi ovo, znači sad ljudi dobije pakete od kurira, on samo dođe i ovako ubaci i ovdje ostavi. Znači, kako bi tu Srbiji završilo? Isto ovako. Da, vrlo ovako. Ne kažem, ima i kod nas većina ljudi su ok, pušteni ljudi. Ne, daleko od toga. Ali isto tako, teško da bi ovako funkcionisalo, da budemo sad iskreni. Ako mislite da nisam pravo, slobodno pišite u komentare neka vaša iskustva. Šta mislite, da li bi u vašem mjestu i u vašem gradu ovaj paket sačekao da vlasnik dođe kući s posla? Čisto da potvrdimo i sutra ujutru paket je tu. Inače, mi smo se jako loše spakovali za ovo vrijeme, napolje je poprilično hladno, a mi, ja samo ovaj duks imam, sam nosim svaki dan isti duks. Na ovaj sajm nismo došli sami, sa nama su tu prijatelji koji su tu skupo poznate. Predrag i njegova žena Marija. Oni su se inače uvukli ove društvene igre i krivi su za sve. U ovu krizu. U ovu krizu, da. Ali i dalje ih volimo, zato što je dobar hobi, ekstra hobi, uvućemo i vas. E sad, ono što je zanimljivo danas, što želimo ja i Naca da uradimo, to jest ja, Naca se boji i njoj je sramota, otiću do svakog štanda, ne baš do svakog, pošto ih ima milion, ali otiću na neki par, i reću da sam youtuber i pitaću šta mogu da dobijem za džabe. Strašno. E to sam da radi PewDiePie, tako da želim ja da probam. Upravo smo izašli iz marketa i mogu vam reći da su cijene neke jače nego kod nas, ali ima dosta stvari koje su dosta jeftinije nego kod nas ili ista cijena. Tako da onako malo sam onako kao i razočarana, nemam pojma, ono, nije mi to realno. Njemačka manez dominira. Pa da, braće mili, ono kod nas mnogo niži standard, ali je dobro. Evo sa našem prvom štandu, Delicious Games, sve igre mi sviđaju koje oni rade, tako da ajde ih pitamo da možda bi nešto gratis. Marija, vrata sam ja dobio, nisi ti dobili. Dobili smo dve igre, jednu sam kupio, čisto malo da podržim i njih, a ovo ću da odnesem prijatelju. Tako da idemo dalje. Evo nas na drugom pultu. Svaki ima ovaj svoj katapult i imaš svoj ovaj zamak. Prežno sružiš sve ove čekice. Inače, onaj čovjek je odveo sat jer negdje nazad, nema ga. E, evo tamo, a sad je pozvao i Peđu, tako da hit. Šta se dešava? Ovaj put čak i Peđa dobije. E. Pitali kao, imaš nekog možda drugara koji će da proda igre? E, baš je tu, e, zove njega. Tako da evo ga ne dobije da igra. E, lijepo. Nećemo joj otvarati, prodat ćemo joj odmah, ti dođu do sredinu. Idemo dalje. Evo, pogledajte ovu igru. Peđa ima sve u radnji, ali ne ide, tako da idite na sajt. Kako lepo izgleda. Evo, tu ima svašta nešto interesantno. Neka ove figurice. Zatim magneti. A također na ovom štandu imaju i razne figurice. Ima preslatkih stvari, oko 70 eura su koliko vidim i ova Belle mi se baš sviđa, ali prosto ne znam gdje bi to držala. Gdje bi to držala? Pogledajte Dumba. Evo, Joker je predobar. I stvarno su kvalitetne. Stigla sam sa Mario na ovaj štand koji je baš interesantan. Imaju ove Kinder čokoladice, što bi ja rekla. Kao Mandalorian, Baby Yoda, Spider-Man. Onda nemam pojma. Ninja kornjače. U Ninja kornjače. Ima baš svašta interesantno. I za 3 komada za 12 eura. Došao je red da ovaj influencer da svoj autogram. Ne, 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 gledaj sad ovako. Gledaj ovdje. Naca. Kom sad? Jednu igru izmenio. Tako da sad trenutno ne znam koliko igara imamo. Nismo prebrojali, prebrojat ćemo pa ćemo mi javiti na kraju. Da, pokazujem vam sve što imamo. Ajde. I play medicine. Ovo je otišlo predaleko. Čak sam dobio i podlogu za igranje i
dve male igre. Ove koje su zašle. To je igra i ekspanzija. Peđa, mi ispravljamo sve zna. Svaki, mi ćemo po ovim festivalima u Nemačko, sad idemo. Sad samo ne Peđa s tom vidim reći. Ja sam lepo, to oni mi daju, mislim, ništa. Ti si dobro rekla, najveći mađar. Ja sam mađar. Volim se lepo mogu daći. Sve se zelo. Najveći mađar sam najviše igara. Nice, evo neka holy poop igrica. Ovo je, ljudi moji, ludilo. Većinski je od gume. I dosta je skupo, ali za Halloween je ekstra, samo ne znam ako se diše kroz ovo. Ovo je naša nova destinacija. Wow, ljudi, gledajte, dobro smo još jednu igru. Beast, ili kaj kažemo zver. Ozbiljna kutija, ozbiljna igra. Na kraju ću još malo pričati o njoj. E, ovdje ima zanimljivih igara koje mi se sviđaju. Ajde, nemo što možemo dobro. Muž mi je manijak, epizoda broj 1. Pa nisam. Kad sve ovo poslušamo, vidjet ćemo li više od tebe. Sve više od mene? Da. Nisam. Pa nemoj šta si. A? Pa dobro, nemoš. Ne, nego ja znam šta sad slijedi. Treba nam nova polica u kući. Naravno. E, ali jedno je naš. Šta? Jedno je naš. Baš ste nam smanjili. Sada sve ove igre treba da se spreme za transport, tako se malo plašimo da nam se ne oštete, ali sada se radi. Inače, jedna kutija ide do 30 kg i malo smo u strahu da će se to uništiti u transportu. Svakako ćemo morati da idemo sa dve kutije, pošto svaki treba da uzme još igara, ali evo sad pokušavamo najbolje moguće da ovo namestimo da ne pukne. Evo nas u pošti, izmerili smo 23 kg, tako da još 7 smo mogli da stavimo. Evo ovdje ljudi masovno stoje i čekaju. Ovaj dečko ima tačno 29,9, kaže da je šampion. Inače tu gomila ljudi koji kupuje kutije i pakuje sve to. Tu pored se stan dela je zanimljivo. Neka igrica. Ajde ih pitajmo, možda da li nešto gratis. Kavango. Evo, perego, koji su u toku. And desert adapted species there. Gotov je današnji dan na festivalu. I sad smo na parkiralištu, ne možemo da nađemo auto. Međutim, ovi Nemci su nas zamolili da poguramo auto jer im je baterija na ključu ili gdje je crkla, to nisam skontala. Evo svaki glavni automehaničar. With the button right on the below, there is a start button. More in the middle of the car. Yeah. Normally when you put the card in it should like click, but there's just no, I don't think there's like anything in there. How did you feel the battery? I think I left my lights on, but I don't know for sure. Svaki šta se dešava. Pa ne, umrla im je ovaj baterija akumulatorska. Ne možete pomogati. Nemamo kola, ne znam, imamo mi kablovi. Kad god čuješ reći kablovi, koga se prvo sjetiš? Vesića. Ja ne leta. Ne leta? A je da, njemu su krali kola, ja da. Hell yeah! Now you know how to do it. I have no clue how to do it. Evo šta su ljudi iz Srbije. I šefica, i sekretarica, i žena na trapezu, i pevačica. Evo, uslužno palimo kola na kabele. Jedan like, jedan kabel za vas. Nisam mislila da će ovo doživjeti. I didn't think that this was going to happen. It's really interesting for me. Yeah, we didn't expect this as well. Ovo je inače par iz Belgije. Ajmo, neki update. Baterija je skroz crkla u onom prvom autu, akumulator i... A ovdje ne možemo da izvedimo akumulator skroz i unutra, a bilo dobro da ga izvedimo pa da stavimo one auto, pokrenemo samo auto pa da vratimo nazad. Pa da vi to znate uopšte da uradite? A znam ako mogu da odvrnem i da izvedim. A ako ne mogu da odvrnem, ću ići odvrnuti. Evo novosti, došao je čovjek s BMW-om, sad se nadaju da je ovdje baterija jača i da će možda uspjeti da pokrenu na kablove. Uspjeh, upali smo auto, Peđa je glavni krivac.
Tako da, sada Belgijanci mogu idu kući s mirom. Jesmo našli naš auto? Ne. Mi nama auto radi, ali ne možemo da ga nađemo. Opušteno. Valjda ga nisu ukrali. Valjda. Pitate nas, jesmo trudni? Nismo. Samo smo debeli. Ali smršat ćemo. Kad tad. Saki, ovdje ima nekih stvari koje nema u Srbiji. Kojih nema u Srbiji. Naprimjer, ovaj KFC chips. Recimo... Niki vas nema s KFC-om. To moram kažem. Znači, nema mogu s KFC-a. Ok, ništa posebno. Kad su moću veselje, bude bolje. Dobro. Onda što ti se još sviđa ovdje? Ovaj obični chips je ok. Ovo je obični chips. Dobro. Isti kao pečanski, možda čanski malo bolje. Dobro, dobro. Od Falkiša? Ovo sam probao. 6 od 10 naci, jako sviđa. Ovaj mi se više sviđa. Ovaj ne. Lijep mi je ovaj, ali ovaj mi je onako omiljeni. A ovo ostalo, ovo sve znaju, to ćemo kod nas. Ovo ne znam ili ima kod nas. E, to je jako dobro. Ovo 9 od 10. Ovaj Kinder, e, pokaži kako zgleda keksić. Ja mislim da ovo isto nema kod nas, a možda i ima. Čekaj, prvo se, znači ovo. Ovo zove se Kin, a Kinder jeste. Ovo je na čokolade, Kinder čokolade. Ima keks ispod koji je dobar keks. Ko voli Kinder i keks, svidjet ćemo. 9 od 10. Pre dva dana smo vam rekli da ovdje ima prišta, da ćemo vam sve pokazati. Međutim, ništa nismo pokazali jer je bila takva gužva da nije moglo da se priđe, ali danas smo ustali u zoru i došli. Ovo je kutija i baš je lijepa. A evo i kartice. Mi smo još igrali igru, ja bih voljela ako stignemo. Bukvalno su likovi iz serije njihove slike na karticama. I kao neki skandali su u pitanju koliko sam ja shvatala. Voljela bih da kupim igru. I nadam se da ja ću uspjeti jer ovo je sada red. Znači svaki dan kad dođemo ovdje... A radnje ne radi. Red, 50 ljudi stoje u redu svaki dan. Tako da, ja nisam sigurna da li ima na stanju. Ma, mislim da ima. Ja, obično ovo niko ne kupuje sa niko, mene. Niko, samo tinac. Meni, ja želim, makar i ne igrali, da imam nakon na polici knjige, pa da imam kutiju i vidjet ćemo da ima na lijekuš neke figurice. Ajde. I ako ima, da ćemo imati kao policu Bridgeta. Evo, sve vam sad imaju u štandu. Pitanje je koreanska firma koja radi stare igre, ali su ih napravili da budu moderne. I mnogo dobro su to odradili. Ja pogledajte kutiju, recimo, kako izgleda kutija. I ovo je nešto što je naci bilo jako zanimljivo, ono je prosto Da Vinci kod i gledala je sve filmove i serije. A vidite kao dobra fora, kao da je knjiga. Baš su joj dobro napravili. Sve su takve. Sve su dobro. Tako da na polici izgledaju kao knjige, da. A ovo nam je omiljeno. Do duše oni kažu da je igra kao previše lagana. Ali izgleda fenomenalno. I da puno ljudi zna šta je. Sve igre su urađene jako lijepo, detaljisano tako da kažem. I bukvalno čovjek ne zna šta bi preizabrao. Pogledajte ovo, pogledajte novčiće. To je stvarno onako teško, znači kvalitetno je urađeno. Mi smo snimili, ja sam odobio link na poklon. Na drugom kanalu ćete imati recenziju čemu se radi igri. Ko želi da pogleda, imat će linkove pa će bolje. Ja bih bukvalno voljela sve da imam ove igre. Ukoliko vas ova igra oduševi, kupit ćemo i ostale igre da probamo. Mislim su stvarno top. Inače, pošto je ovo oko sat vremena od kajka, stiže nam Kristijan iz Sanjica. Evo, stigli su i porodično Vasići. Kris, kako ti se sviđa ovdje? Nice, veliko je. Nismo još ni stigli ništa da vidimo, znači toliko je veliko, nema šanse da iskontaš gdje da krenemo. Igramo ovdje neku matematičku igru i niko nije skonto. Sank, do you like game? This game? Yeah. We are not good it's at math. Like, yeah, it's complicated. Ne znam što je bro. No. Igramo Bridgeton i momci, kakvi su utisci? Odlično, igra je verovatno. Svaki je upravo napravio... Svaki je upravo napravio skandal. On the prospect instead. Igrao sam s Dukom dok igrala i Sanju. Braće podarani gaće smo se opet sastavili. Pošto je bilo ovo blizu Holandije, zamislite, i mi smo u Nemačkoj, ali je blizu Holandija, i najviše ti se kaže kupio novo auto. Kineski Volvo. Ta-na-na-na! Jesi zadovoljan do sada? Jesam. Uuu, ajde imam utaka kakav je kineski Volvo. Najs, neče novo auto. Skoro novo. Link and... Co? Link and Co. Pogle koliki ekran. O, ja želim ovo! Prisi kolčicu.
Ja želim... Ja želim ovo. Ok. Au green on the riding. Tako nešto. Nice. Ima, ima par cool pieces. Hybrid. Hybridno jest. Hybridno vozilo. Šta pa, više? Ništa. Klik si kubu dala. Ovo ti je da, da priča holandskih, to nećeš. Nemoj holandski. Automatik? Jap. Ima par cool stvari. Može da menjaš boje i tako stvari. Boje čega? Auto? Spolja? A, unutra? Unutra, a. Nice, vidi na co mi nemamo. Aha, znači biraš kako svetli auto, jel? Mi nemamo ovo. Nice, aj promeni, aj promeni, stavi plavu. Oh my god. Nice! Niko nas nema skupa. Evo sad svi znate, Chris je na ove tablice. Možda da ga uhodite po Holandi. O, pa ima mesta. For the baby. Ne. Dobar je, što za for the baby, gledamo. Pa tamo da stane... Jo, saki. Da, može stane saki. Big baby! Ne! Aaaa, kidnapuj me, grci! Grci! Ja ću stati. Stava je! Ja ga ne bi pustila. Pustite me! Biću dobar! Alo! Tamo stane saki. Kidnapovali me. Eto, znaš, ako možete da kidnapuješ neke krupnije ljude, bez problema. Sad je Chris, ja neće da vidi ili stane. Ako stane saki, staću ja sigurno. Malo akcija mesta za kablovi. Ovo je kablovi za biznis. Za bancije. Da. Koliko para? Možemo ono... Can we cut? Tu, znači između tu. 33, a? Tako nešto. Aj, puno je. 33. Ali je hibrid, brate, i sve. Ma, može puno biti hibrid 7. Puno je. 35, puno para, brate. Puno para. Puno para za Kineza, brate. Pa, bitno da je Chris zadovoljen. Zadovoljen sam i ja daleko da. Za tu cenu nema ništa drugo. To je slično i što je cool. Šta? A moja Mazda nečka nije cool? Pa ne može tom sve to opremu. 37. Pa što pa to još malo da si ovako čučno, bilo bi 37. I moja je u full opremi, sve ima. Ali mislim da je sad skuplja. Sad je mora skuplja. Sad je rado 45, izvini. Mi smo inače ovde, svi što bi se reklo familijarno. Treba da se krene na avion. Treba i, kako idemo, budi se, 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 budi se. Strašno. Budim te. Znaš da budem već pola sata. A nije pa malo, možeš. Tako i pica ti. Pica ti, 3 minuta. Znaš, nije pa 5 minuta. Ajoj, izvini, ajde. Ostavit ćete još 2 minuta. I treći dan kasnije krećemo kući. Paket dalje ovde. Jako je rano, Saki je komiran, malo sam ga snimila dok spava. Pa ne smo kom. Dobro si rekao. A dobro, inače ga ostavati. Da. Ajmo. Mislim da ipak ne bi ostala tu jer unutra je društvena igra. Mislim da bi zvonili svim stanarima. U 5 ujutru. Vratit sam se kući, nažalost nismo uspeli da nesem sve igre, doći će poštom, još nekih 30-35 i ovo tu što vidite. Moram da pokažem neke koji su mene bile najzanimljivije koje smo našli tamo na festivalu i koje, na koje želim da vam skrenem pažnju. U stvari zapravo prva s kojom želim da vam skrenem pažnju je ova. U pitanju je Kavango. Ovo je Saki i njegove životinjice, on sam neke životinjice. E, ekstra igre, nemoj sad da me, da me napadaš. U pitanju je mladi bračni par iz Južnoafričke republike koji su dizajnirali ovu igru i igra jako, jako je dobra, zato što ima jako puno smisla. I sve što radiš na neki način je ono, dešava se in real life i tako su oni hteli da naprave. Vi imate vaše stanište gde trebate da čuvate životinje. Tako, preserve. Pa da naselite, da neki... Šta se prevodi preserve? Jeste čuvate. Pa kao, da opstanu, znači to su neke retke vrste, šta ja znam. I devojka koja je dizajnirala kutiju, ona se zapravo time bavi. Znači, ona jeste veterinar tamo i ona zapravo uzme te slonove i tamo vukne ih. I šta se dešava? Da pokažem samo kako to izgleda. I neću vas puno smarati i daviti, zato što ćete imati kompletan review na drugom kanalu. Stuber Family, ko ne zna, tamo možda nađe sve naše gameplay-eve društvenih igara. Vi dobijete kao stanište. I sad svako bira jedno stanište. Svako stanište ima prednost u odnosu na ostala staništa. I vi ovde slažete životinje, ali ne možete staviti bilo koju životinju, nego svaka životinja mora da preživi. U smislu mora da se prehrani.
I onda recimo da bi stavio lupiću neku veliku životinju, ona mora da pojede srednju manju životinju. A srednja životinja pre toga mora se manju hrani, ne vem pojma, no, nekim crvićima, crvići jedu biljke itd. Tako da je jako lijepo napravljeno, ima jako puno strategije, koga bude bilo zanimalo, ali ovo je jedna od najboljih igara koje smo probali na festivalu. Jedina stvar koju ja mislim da su radili loše je kutija, kutija nije toliko atraktivna, a igra je stvarno dobra. Tako je, znači malo je dizajn, onako malo su blage boje, blede i kutija i sve, ali mislim da će to možda išto, ne znam, možda neće popraviti, a svaka igra je jako dobra. Ona je trenutno na Kickstarteru i ko želi da podrži, ja ću ostati link dole u opisu, tako da obavezno čekirajte, mislim da je ovo jedna od sigurno boljih igara koje treba da izađe ove godine. Tako da svako čekirajte link, iako ja mislim da će se ide 100%. Za vas koji ste profi igrači, ovo je znači bolje od Wingspana u svakom smislu. A šta s čime još mogu da uporedim? Recimo Wingspan i Agricola, pa nešto između, ali bolje od jednog i drugog. Druga igra, The Beast. Pokušat ću ukratko ovdje o čemu se radi, igra je dosta komplikovana, znači komplikovanje je dosta dologa. Ali zato dizajn dobro izgleda. Jeste, fantastično izgleda. Ima, ne znam da je to ekspanzija ili šta je crvena kutija, isto koja je prelepa, ali ova je lepša. Da, to je ekspanzija, to je tako da to je ekspanzija. Dizajn, ovo mi se baš sviđa i na prvi pogled. Sad ću da vam pokažem kako izgleda kad se razdvoji mapa. I ukratko ću vam samo ispričati šta se dešava. I onda ko bude hteo da se sigra, može. U principu, izgleda komplikovano. Imate dve mape. Ovo je to neko područje. Igra se igra 3 na 1. Imate 3 huntera koji vi ili treba da ubiju beast. Beast je naravno najjači karakter. Ali šta je fora u igri? Fora u igri da niko ne zna gde je beast. Sam beast. A čekaj, a beast? Aha, beast neko igra beast. Da. Znači Sam jedan beast igra beast i svi drugi su protiv njega. Tako je. Niko ne zna gde je beast i beast ima kartice, akcija koje igrače otkrivaju jednu po jednu i otkrivaju gde je beast bio. I na osnovu tragova koje ostavlja treba da ustanovi gdje je krenuo dalje. A kako to ustanovljavaju? Imaš kartice koje igraš akcije i kad ih potrošiš daješ igraču sa leve strane. Ali isto tako, igrač koji sedi pored bista daje igrače bistu. Tako da bist u jednom trenutku zna sve vaše kartice i vi znate sve kartice koje bist možda dobije. I treba da prepoznate koju karticu je ko potrošio, vi igrate kooperativno. I na osnovu toga treba da znate gdje je i da ga ubijete. Figurica ima mali milion, Teodorović počeo da vadi. Evo pogled, male ovce. Da, baš su slatke. A neki crni pacovi. Onda gledaj vreća za sve to. Onda ovi neki male drvca neka mala. Onda gomila ovih nekih čuda. Ne znam ni šta su. I karakter. I kartice. Koje su baš lepe. Koje su dizajn i vrhunski. Stvarno. Ne, igra je urađena. Mada ovo je više gamerska igra, a ovo je onako family. Tako je, znači ovo je ozbiljna gamerska igra. Jeste, ova crvena je jako lijepa, tačno samo i za policu ti dođe da je kupiš, a ne ono, mislim. Inače, ove, nismo sve ove igre uzeli na festivalu, treba tek da nam stignu. Ove uzete, ovu smo kod Peđe pokupili u Konfluksu, ali Teodora je najviše oduševljena s njom. Ovo je ako volite da igrate društvene igre i ako ste već u hobiju, a ne znate i ovo niste igrali, onda morate odmah to otići kupiti kod Peđe i početi da igrate, jer ovo je najbolja igra. Tu je mrtva trka, da li je bolji Mars ili ovo, a mislim da je ovo malo bolje. E, i za kraj, nećemo otvarati ovu igru, otvorit ćemo samo, pošto ovo je ekspanzija, ovo je bez igra. Ovo je firma koja se bavi proizvodnjom društvenih igara i njihova politika je da u što manju kutiju stave što veću igru. A imamo i podlogicu, to nam nismo poneli. Da, podloga nam nije stigla, ali znači na Stupid Family kanalu ćete imati recenziju i sve za igru i to će biti na drugom kanalu, tamo će onda biti i taj pod. Pogledaj ovo, Teodora, što se imamo. Pišite u komentara ako hoćete. Iskreno izgleda obećavajuće. Jako dobra igra, mislim ja nisam igrao, ali sam čovjek mi objašnjavao i baš je ozbiljna igra i pogledaj koliko stvari, pogledaj figurice šta sve ima. Iznenadiš se šta se stane u kutiju. Tako je, znači bukvalno se iznenadiš šta se stane u kutiju. E sad ovo je naravno ekspanzija, možemo nju da otvorimo. Wow. Ja bih volila da uradim s ovim igrama neki ASMR na drugom kanalu, kao da tapkam, da otvaram kutije, prelepo. Ali ja pogledaj da si imao dizajn, znači ovo je samo kutija, nizu se ne koristi. Da, pogledaj. Ovo će biti ozbiljno ratovanje, jako puno stvari stane ove kutije i stvarno im svaka časa tome. Da, mi smo se iznenadili, nismo znali za ove igre. Da, nismo nikad čuli za ove igre, ali kažem tamo na festivalu smo poznati ljude koji to rade i oni su bili oduševljeni. Da, ozbiljno su se oni potrudili da to
bude na nekom nivou. A opet, manje je kutija i to prosto smanji cenu, što isto nije uopšte loše. Tako je, znači možda se igraš, a da nisi dao jako puno para, a da igra bude dobra. Sve linkove ćete imati u opisu, tako da čekirajte igre, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao! Saki, nisi ništa objasnila, se nismo preselili u Nemačku. Da. Ako do sad nisi skontali, nismo se preselili u Nemačku, zato što... Ja iskreno ne bih volio. Zato što? Naca bi se preselila, ali ja ne bih volio, ja sam lokalni patriota. Meni je veći da odem u Suboticu iz Žednika problem, a ne da odem u Nemačku. Ali neke stvari su nas malo pogodile. Neke stvari mi jesu pogodile, ali... Naprimjer, što su malo niže cene od većine stvari nego u Srbiji i tako. Tako je, većina stvari kod njih jeftinija, a kod nas standard. Ler? Pa pa!